Zdravo narode, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite domaće kocke za supu bez aditiva i konzervansa. Potrebno su vam 250-300 g korena celera, pola veze svežeg peršuna, dva paškanata, pola crvenog ili crnog luka, dva čajna belog luka, tri šargarepe i 2/3 praziluka. Treba će vam još 4 kašike ulja, 4 kašike soli i 100 ml vode. Svo povrće sada sečemo na manje komade. Ne morate seći presitno, zato što ćemo svakako prodisano povrće na kraju blendati, ali nemojte ni prevelike komade, zato što će to produžiti vreme termičke obrade. Zatim sečemo šargarepe. Zaista možete staviti bilo šta od povrća što volite. Ne možete da napravite grešku. Možete dodati i paradajz ili sušeni paradajz. Možete staviti papriku ili bilo šta drugo što volite. Ovo je, da kažem, neka osnova što inače stavljam ja lično u supe i čorbe. Tako da svakako je podložno promjenama. Stavljamo i 2 čajna belog luka, zatim pola glavice crvenog ili crnog luka, šta god imate i volite, nema neke prevelike razlike. Zatim sečemo 2 korena paškanata. Zaista možete se voditi količinom otprilike, ne mora da bude striktna gramaža jer manje više dobit ćete isti ukus. Bitno da je povrće raznovrsno. I stavljamo 250-300 g celera. Njega sečemo na kocke. I time smo završili sa povrćem koje ćemo termički obrađivati. Svež peršun nam je jedini ostao, ali njega ćemo dodati na samom kraju. Sada ćemo svo povrće malo da izmešamo i stavljamo da se dinsta na ulju. Ringlu uključujemo na neku srednju temperaturu, stavljamo 4 kašike ulja i zatim dodajemo prethodno iseckano povrće koje ćemo dinstati nekih 20 do 30 minuta na laganoj vatri. Vodite računa da vam ne bude jaka temperatura i da povrće ne zagori, zato ćemo mi svakako da dodamo i nekih 100 ml vode za svaki slučaj. I to ćemo sve da dinstamo poklopljeno kako bi se lepo izdinstalo i skuvalo. Dva, tri puta možete promešati i čisto proveriti da eventualno nije počelo da zagoreva. To dosta zavisi i od temperature i od šerpe u kojoj dinstate. I nakon nekih 20 minuta do pola sata možete najbolje po šargarepi vidjeti da li je povrće gotovo. Ako možete ovako varjačom da prepolovite kolut šargarepe, ne mora da bude najmekaniji, ali čisto da možete da prepolovite, povrće je gotovo. Kada se malo prohladi, usitnite ga u blenderu ili štapnim mikserom, šta god imate i šta god je vama praktično, samo je bitno da se lepo sjedini i da napravite pire. Kada smo sve lepo usitnili, dodajemo i sitno seckan sveži peršun i 4 kašike soli. Možete morsku so, možete himalajsku so. Ako stavljate himalajsku, samo stavite jedno 3 kašike, nemojte 4, zato što je slanija.
i sveži peršun i sada ćemo ovo lepo da sjedinimo kako bi sve bilo lepo ravnomjerno raspoređeno. Smesa je zaista kremasta, fantastična. Plato, pleh ili bilo koji kalup koji imate dimenzije 20x30x35 obložite stretch folijom tako da je ima sa svih strana, zatim izručite ovu smesu. Nju ćemo sada ravnomerno rasporediti preko cijele površine kako bi nam i kocke bile jednake debljine. Bitno je samo da vam kalup koji god daje, kakav god daje, može stati u zamrzivač. Dakle, lepo i ravnomerno raspoređujemo sa svih strana. Veoma se lepo razmaza zato što je smesa veoma kremasta i lepo usitnjena. A sada ćemo preko staviti još jedan komad stretch folije. Skroz do ove smese. Pa ćemo malo rukama i dodatno zaglačati samu površinu. Od ove količine namirnica dobit ćete 32 kocke neke standardne veličine. Svakako je proizvoljna veličina koliko ćete seći. A u supu ili neko drugo jelo možete dodati jednu ili dve u zavisnosti od toga da li ćete stavljati samo kocku ili ćete staviti još neko povrće. Zaista može zameniti suvi začin koji se dodaje u razna jela i svakako je mnogo zdravija varijanta. Nakon par sati u zamrzivaču, najbolje je preko noći, kada se potpuno stegla tabla, vadimo je i skidamo stretch folije. Pošto je moja daska za sečenje mala, ja ću to uraditi iz dva dela. Prvo ću polovinu srediti, a onda i drugu polovinu. Pre vađanja iz zamrzivača samo pripremite manje komade aluminijumske folije u koju ćete svijati kocke. Opet veličina zavisi od veličine kocki. I sečem na 4 pa na 4 dela, tako da od ove dve polovine, odnosno od jedne cele table, imaću 32 kocke. Kocke ću sviti u aluminijumsku foliju, sve ću ih staviti u kesu za zamrzivač i vaditi po potrebi. Ukoliko vam je video bio koristan, lajkujte, komentarišite i ne zaboravite da zapratite kanal Mikine kuhinje. Prijatno!